Če bi bilo zato, što ga NATO nije volao da me vidi, se je dovali sa to. Dobro, me je ovaj komplet kupila sam u cijeliju, kaže da sam naš udobno za duga putovanja na kolima. Ugledala ga u jednom izlogu u Bakutom štrasu, što probala stari omljivio, ali me da sam ispio, gotovo žave. Ne nalaziš da je divan. Spadne divan. Sve vreme osavremena predstava Jesenja sonata predstavlja analizu složene, neuhvatljive ljudske prirode. Glumci Tatjana Bošković, Branka Šelić, Jelena Petrović i Mladen Andrejević nastupaju nadahnuto, psihološki nijansirano i delikatno, emotivno snažno i ubedljivo, gradeći psihološki precizne likove i njihove isprepletene i složene odnose. Stignu vas uloge koje treba u određenom periodu života, to je važno. Meni je saradnja sa Jagušem i sa ovom ekipom bila vrlo epohalna, jel? S obzirom na to da sam razne žanrove prošla, ali ovo zaista nisam. Osim toga, Jaguš je imao zahtev da to ne liči ni na šta od onoga što sam ja ikada radila i prosto je insistirao da se ne provuče ni jedan ton, ni jedan način, ništa od stila, nego da prosto se upustimo u istraživanje nečega što je za sve nas bilo zapravo katarzično i strašno važno. Mislim da ovde ljudi i gledajući, a i učestvujući u tome, to svedočim sopstvenim životom, razreše mnoga svoja pitanja. Znate, s obzirom na to da sam ja i majka i ćerka, razumem i jednu i drugu stranu i za mene je to tako otrežnjujuć komad bio. Kad sam ga pročitala prvi put, osim toga što sam gledala film o Nomad, jel, učinilo mi se da je on tada bio strašno važan i drugčiji od svih onih koje smo gledali pre toga. Tu ste imali te krupne kadrove od 6 minuta, monologe u filmu, što dotad apsolutno nije bilo uobičajeno. E, ovde je Jagoš primenio jedan drugi ključ, rekla bih, i strahovito sam zadovoljna zbog toga. Prvo, vrlo vešto je skratio komad, koji u prvom čitanju trajao 3,5 sata, on je sad na do sat i po, u zavisnosti naravno i od publike i od toga kako nas ponese čitava ova priča. Ta uloga se dobije jednom u životu, znate, to je, upravo radite na sredstvima koje su valjda svakom živom potpuno nepoznata. Ali sa druge strane mislim da je otrežnjujuće i okrepljujuće upravo to što vi možete da razumete jednu takvu ženu i umetnika. Kao majku ne možete baš dobro da je shvatite, ali kao umetnika dužni ste da je shvatite. Ona je dobila od Boga dar, ona ima potrebu da taj dar razvija i radi to kako može. Ja mislim da je Eva zaista našla ovaj potpunu nekako utehu i život u toj veri da smo zaista povezani ljubavlju. I mislim da je to negde suština za preživljavanje, bez obzira šta se desilo, nije se desilo, da li smo otvorili neke teme, ne možemo da ih zatvorimo, nismo našli odgovore na neka pitanja, ali smo u potrazi za njima. Ja mislim da u tom nekom traganju da je suština. Meni je, kako bih rekla, jako velika privilegija i sreća da sam dobila ulogu u takvom tekstu. Pravo da vam kažem, ja sam mislila da je to za mene već završena priča, da više niko nikada neće raditi velike tekstove. I jako sam bila srećna i nadam se, tako prosto se nadam i verujem da će možda mladi ljudi ipak se vraćati nekim klasicima, čitati ih na neki svoj način. Nekako, to je literatura u koju ja verujem. To je tragedija
mislim, kako ti rekao, tragedija, onda kad si svestan da je tragično, tako, pa mislim, to je to, ali, mislim, to je odluka njegova, mislim da je to tužno, ali je tako. Znate kako, bilo je inspirativno dok sam radila, zato što sam uglavnom mislila o osjećanjima, emocijama ljudi koji imaju sve, mislim, koji prosto rastu u porodici gde ima puno ljubavi. I opet imaju taj neki nedostatak i opet su željni, a ne znaju ni čega su željni. Onda kad vidite jednu osobu koja nema i nikad nije imala to što je normalno imati, a opet jedino što je preostaje, to je nada da će ipak majka da se vrati i da nju ipak majka voli i da ipak, možda je ona kriva što je majka otišla, ali nikako majka nije kriva što je ona otišla i ne prihvata da je majka ostavila ili je ostavljena. Tako da onda mi je jako zanimljivo zato što su to neki opet viši slojevi. Znači, uglavnom su jaki ljudi koji se potpuno, kojima je sve oduzeto. A kad imate sve, onda stalno nešto domišljavate, namaštavate i stalno vam nešto fale, ne znate šta vam fale. A ovo je prosto lepota u tome što je to komad u ljubavi. Ali ne o nedostatku ljubavi, nego baš o ljubavi. Svi mi želimo i dajemo, samo je pitanje kad se sretnemo, kad se susretnemo i kad uopšte to možemo da čujemo. I da li uopšte želimo da čujemo. Osim se po, da se raspakujem, znaš ko ste ovolike vožnje kolima, vole me leđa. Ove su mi torbe veoma teške, da ćemo naći neku gasu, da stavimo iz komada, da znaš i moram da leži na to. Gaska je već tu, još je učestvo. Mila moja, evo ti plačaš? Jesam li ja da to nešto pogrešao, ali ti znaš da ne, lupo, uslučaj pogledno. Sresna sam što te vidim. Dobri da se zagrabimo kao kad si bila mala, čekaj. Osobila si nisi srećna, evo ga, nepekidno govorimo o sebi, a tebi, mala moja, evo. Neće ti smetati da zapravo ti cigaretu sedi tu, sedi i priča i mi sve mi priča.